Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas se spremam kestena rolat sa bananama. Za ovaj naš kesten rolat nam je potrebna prvo slatka pavlaka. Ja sam već izmutila ovde 200 ml slatke pavlake. Sada idem dalje, mutim sledeće sastojke. Znači, 125 g putera i 200 g prah šećera. I dodaću odmah i pola kilograma kesten pirea. Ja obožavam kesten. Ne znam kako vi, ali ja jedva odolevam da ne probam. Bukvalno. Ali ajde, neću. Kada bude gotovo. E sada. Polako mutite, zato što prah šećer zna sa svih strana da napravi haos, zato vodite računa. Sada je ovo prilično gusto i kao što vidite, baš su mi se onako za ove, za mikser uhvatilo ovi svi sastojci, ali sad ćemo da dodamo slatku pavlaku i onda ćemo malo sve to da razredimo. Znači, slobodno sipajte ovu slatku pavlaku. Znači, sipali smo slatku pavlaku i sad ću ponovo sve to mikserom da izmiksujem. Sada je već mnogo, mnogo lakše da se miksuje. Pošto nam ova smesa treba da bude mnogo gušća, orahe ću dodati na samom kraju i to ću da umešam sa kašikom. Znači, sipam i 150 g mlevenih oraha. Dobili smo sad jednu gustu smesu. Sada ću da uzmem jedan tanjer koji ću kasnije da stavim u frižider sa sve ovim rolatom da se stegne. Znači, uzimam tanjer i pola ove smese na dva mesta raspodelim. Jer pravim dva manja rolata sa dve banane. Sada sve to izgleda prilično neugledno, međutim, vidjet ćete posle, rezultat će biti savršen, bukvalno. E sada, na ova dva rolata idu nam banane. Znači, stavit ćemo na svaki rolatić po jednu bananu. Malo je slobodno ispravite da bi bila ravna. Znači ovako. I sada stavljamo ovu drugu polovinu. Ovo
ovo da bi moglo da se seče, znači mora da odstoji jedno sat vremena u frižideru da bi se lepo sjedinili svi sastojci i da bi se sve stegnulo da bi moglo lepo da sečemo. E, sada lepo oblikujete. Ja obično to radim rukama, a savjetujem i vama, s tim što ću malo da pokvasim ruke da mi se smesa ne bi lepila za prste. Zatim ću uzeti čistu kašiku i još ću malo da izravnam da bi to sve lepo izgledalo kada budemo sekli. Otopila sam 100 g čokolade sa 2 kašike ulja i sada ću da prelijem to sve preko ovog našeg rolata. Slobodno pustite, neka vam čokolada lijepo pada. Ako želite, možete naravno i više čokolade da dodate. Ja baš ne volim previše čokolade, volim da više osjetim ukus kestena. Tako da ću da stavim tek toliko. Na kraju, kao posljednji detalj, dodajem orahe, zato što želim da se orasi lepo stegnu sa čokoladom. Odnosno da se lepo zalepe na čokoladu. Rolatići su gotovi, idu u frižider na sat vremena, a posle ćemo da ih sečemo. Sad ću da izvadim naše rolate iz frižidera, sigurno su se već stegli. Rolatići su gotovi i steći ću po sredini. Možete da vidite kako lepo izgledaju iznutra.